vreme naka, da ništa nema smisla. Je. Slušaj, ja znam da ti nedostaju, ali ja želim da ti dam život koji nikada nisam imao. Vidim ti u očima i kada se smeješ da si tužna. Znam da te zbunije to što ih uvijek vidi za tebe. Ali stvari među njih nisu iste kao kad su bili tinejdžeri. Možda ćemo se jednog dana probuditi, ovo će samo biti jedan veliki ružan san. Sve stvari koje su željeli da ne vidiš ti tada jasno vidiš. Ali oni nisu to planirali, mislili su da ćeš uspjeti nekako. A sada tiho mala bebo, nemoj plakati, sve će biti u redu. Znam da nisu tu, ali obećavam ti da će biti dobro. Tiho mala bebo, nemoj plakati, sve će biti u redu. Znam da nisu tu, ali obećavam ti da će biti dobro. Nikada neću zaboraviti onu novu godinu, kada ti je u noć prvo plaćajući jer nije imao novce da kupi poklone. Ona neki je zamotala rekla što od njega, a nakon toga su se rastavili bre. Ona otišla u jednodomni apartman 1000 km južno, a on se vratio u područje Ost 8 Mile, pa upoznao Dr. J, s tim je CD, pa postao poznat MC. A sada tiho mala bebo, nemoj plakati, sve će biti u redu. Znam da oni nisu to, da obećavam ti da će biti dobro. Tiho mala bebo, nemoj plakati, sve će biti u redu. Znam da oni nisu tu, ali obećavam ti da će biti u redu. Ona skupljala pare da bi ti imala za fakultet. Skoro je imala 1000 eura, dok neko nije upao i ukrao ih. A on je otišao u zatvor i bilo mu je žao što ste morale to vidjeti. Samo je htio da vas učini ponosu. A sada ti zlo mala bebo, nemoj plakati, sve će biti u redu. Znam da nisu tu, ali obećavam ti da će biti dobro. Tiho mala bebo, nemoj plakati, sve će biti u redu. Znam da nisu tu, ali obećavam ti da će biti dobro. Ja ću ti kupiti pticu kukavicu bre, ako treba i cijelu priglasaru. Ako ptica kukavica ne bude trebala, zlomit ću vrate ptičice.